Da bi niški aerodrom postao perspektivan i privukao low-cost kompanije, neophodno je da se pre toga ispune određeni tehnički uslovi, kaže ministarka Mihajlović. Tako ističe da je između ostalog potrebno da se nabavi odgovarajuća oprema kako bi letovi mogli da se realizuju i po lošim vremenskim uslovima, kao što su oluja, jaka kiša, sneg. Za sve to aerodrom će imati podršku države, najavila je ministarka. Kako kaže, cilj je da aerodrom već sledeće godine ima 40.000 putnika, dok bi 2016. taj broj bio 100.000. Niš može da očekuje ne samo podršku ministarstva u tom smislu da razvijemo ovaj aerodrom, nego jednostavno konkretnu podršku da bude opremljen, da je u lošim vremenskim uslovima ovde mogu letovi da se obavljaju. Moj sledeći dolazak ovde će biti na jesen, zajedno sa ljudima iz ministarstva, kada jedan deo opreme bude već bio ovde i kada ćemo moći da kažemo evo to smo uradili i ovo je sledeći korak koji nam omogućava da ovaj aerodrom zaista funkcioniše, a ne samo da bude ovako jedna zgrada. Zorana Mihajlović je najavila i pomoć ministarstva prilikom pregovora sa aviokompanijama koje bi letele sa niškog aerodroma, ukoliko za tim bude bilo potrebe. Daćemo podršku i u mogućim potencijalnim ugovorima koji se možda budu sklapali, ali koliko sam ja informisana, sasvim sigurno sa nekoliko kompanija već se razgovara i to je ono što je najvažnije. Direktor aerodroma Konstantin Veliki Dragan Bugarinović rekao je da niški aerodrom ima odličnu lokaciju, da je u blizini koridora 10, da može da ponudi najniže cene low cost kompanijama, što ga, kako kaže, čini veoma konkurentnim. Sve ono što je neophodno jednoj low cost kompaniji, ovaj aerodrom ima i imaće naravno uz pomoć ministarstva i svih struktura u vazdušnoj privredi, dakle zajedno ćemo doći do tog cilja. Prema rečima ministarke Mihajlović, država će u narednom periodu razvijati male aerodrome u Srbiji, kojih ima ukupno 27 zajedno sa beogradskim aerodromom Nikola Tesla, tako da i oni mogu da budu iskorišćeni za razne namene, turističke, sportske, privredne i druge.